Ovo moram da vam pokažem. GT Actually jedan od najtraženijih kola na tržištu. Kažu da ne mogu da proizvode toliko koliko se traži. To je taj Nissanov. Evo, verovatan motor. Pogledajte ovo. GTR. Da, GTR. Tako da, pogledajte kako se to kola. Pogledajte kako se unutra, da otvorimo, da ima se otvora, ne da idu da se otvori. Pazi ti njih što su se izbezobrazili. Dobro, ovako neko to izgleda fino. Da se vidi. Pogledajte kako je ovaj zadnji da spoileri te stvari. Kao vasijanski broj. To znači, skoro mi je dealer rekao da ova kola su negdje oko 60-70 hiljade, ali obzirom da ih nema, ljudi plaćaju 80-90 da dođu do njih. Što znam, nisam. Dobar. Ali, nekako, baš, ne mogu se odlučiti danas. Prijatno.